I šta je bilo? I ja sam se igrao, igrao i ono... A ko došao tako? Čudovište. I šta je radilo? I me to me pojede. Kad, sa kad si legao da spavaš? Da, i ne mogu da spavam. I šta je onda bilo? I ja sam ju pratio i sam se tražio. Sam se tako sam ću pratio. I šta je bilo, si upalio lampu? Da, i ono... I tako te uplašio, teo da te pojede? Da. U, pa si se mnogo uplašio. Mnogo. Le, pa dođe se poljubimo jedan put, ajde. I sad ga nema čudovišta, a? Ima ga još. Još je tamo? Da. Još ne smeš da spavaš? Ne. Jao, dobro, čao. Ćao.